Ja. Ne zovi time, ne zovi time. Nema time. Nastakali sam vam tu Beringa sa dva. Nema time nikakav. To je igranje. To je igranje. To je igranje. To je igranje. Ma nema toga. Pa da mrtvo odnos kada nema mrtvoga. Ti dođi s tajem ovakav ovdje. Ti prvo je. Mrtvo je, ja. E. Ti on bi tajem. Neću reći, vrt ti bi ti. A sad će biti neka sporo spustiti sad. Vrti jebote, moj! O, to je dobro mi. Ide se... Hvala. Gdje voli tengo? Vrti toga pas, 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 vidno. Ovaj zeti bi mogao ne ići. Razmišljati. Pa normalno, ja sam boli gore, da je. Sve tam, mrtve blesove ti. Aj, spora, jebe. Pa da izmjela spora, onda bi se dera dvije godine spora. Možeš, još možeš, ajde staj. Ja sam tu sad. To pa je gorca sada. Ja sam priznala sve moće. Jeste, jeste. Zašto, zašto? Gdje je to oken? To je to. To kenčina. Najveći šarke iza Fabijana. Stari, mi smo skjela.
Hvala. Svi upisam dobro.
On je nama sve čeka da čekamo 15 minuta da igramo tu fit, bro, mi strah je 20 minuta. Ne smo 20 minuta, pa on nam kaže 20 minuta čekati. Kaže nam, nema šta. Puta li onda trebamo meće u razbijom, mađe, meni jasno ljubi. Briga mene, mi koji zupali će ovi laptop, mi zovem da mi zovem, toliko sam ovo. Što što se ljudi? Neće ovo igrati. Ja ti kažem ovdje, ovdje neće igrati. I ne trašno tako, gleda, već je nam pust zajedno, nešto. Dobro, ti je mlo od bagru, pa što sam Ora, ne znam, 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 ne znam